Dodi na TikToka, pove šta je Jam Train rekao za nju. Marijas, piše mi ljudi, brate, ja volim da ispoštuju se. Šta je Jam Train rekao za nju? Ajde da pogledam, brate. Šta je Jam Train rekao za nju? Gde je rekao? Gde je šta je rekao za nju? A ja. Je bi guzio Anju Bla. U Hollywoodu, na Bevernu, i sada bi ja živio, brate. A ne, ja mora kaži da on dao živio. Jesi živio, kurat ću ti, bre, glopane. Da bih guzio Anju Bla, brate. Po Hollywoodu, na Bevernu, gdje sada bija je živija, brate, s takvim curama se pere pod, brate. Bi... A lik, brate, izlazio na dejtove sa Tamarom Bojanić dok je bio ovdje, dolazi u Buda Bar, sedim, on mi prilazi kao, desi, pa neko ko te napušavao, bre, ne bi se pozdravio s njim u životu, bre, ti meni dođi, gdje ste ekipa, mrš, bre, u pičku materinu, bre, druže. Šta bre, lik izašao na 10 dejtova s Tamarom Bojanić nije jebo, brate, sedi svaki dan u Buda Baru dole. Ća ti, glupane, a samo jednu stvar, jedna stvar, brate, njegova riba je rekla za njega da je prevarant, ja ga niste, brate, nemaš pomeniš moju ribu tevra, ajmo sad, brate, onda da koristimo velike puške, što se kaže, velike karte. Njegova riba rekla za njega da je prevarant dok je bila samom u džakuziju. Ćuti, majmune, ne blamiraj se više, idi tamo prodaj prevare, ajmo.